Ćao, dobrodošli na moj kanal, nema novog videa, a iz njegovog naslova verovatno možete pretpostaviti o čemu ću vam danas pričati. Naime, živimo u 21. veku, deca smo interneta i logično je da na taj internet dođe sve ono što je i dobro, a i loše. Tako da sam ja danas izdvojio neku, da kažem, ne neku, nego neke grupe ljudi koji mene nerviraju i zbog kojih čine da ja mrzim internet. Tako da ću da počnem. Inače, kad sam pravio listu tih ljudi, odnosno tih grupa, krenuo sam sa jednom, pa sam onda kao šta ću drugo, pa kao ne mogu da se setim i onda samo krenuo da dolazi, ali nisam preterivao i neću da preteram. Danas trudit ću se da održim ovaj video kratak, da bude kratak, ali efektan. Tako da, krećemo. Prva grupa ljudi koju ja prezirem jesu botovi. Botovi su prilično aktualni na Twitteru, ali mislim da ih ima i na drugim društvenim mrežama. Botovi su ljudi koji se eto kriju iza ekrana svojih kompjutera, laptopova, šta god, i koji se trude da napadnu svako ko se usudi da kritikuje trenutnu vlast. Ja sam imao prilike da me botovi napadaju, da učestvujem u raspravama sa njima. Sad se to naravno završilo time što sam ih ja blokirao, jer šta da radiš sa takvim osobama. I onda sam jedan dan razmišljao zašto mrzim te ljude. Ih u stvari ne mrzim i ne osuđujem ih, ali ih i osuđujem. Razlog zašto ih osuđujem jeste to što, eto, tu su da rade to što rade i meni se to ne sviđa ni malo, a razlog zašto ih ne osuđujem jeste taj što kapiram da oni to rade za svoj život. Znači oni od toga zarađuju, pretpostavljam, nešto. Ne verujem baš da bi, ne znam da li bi neko zaista sedeo samo zbog tog famoznog sendviča, a da ne bude plaćeno uopšte za to i vređao ljude, mislim, prosto ne znam. Ja ne razumem postojanje tih ljudi, kapiram da njih nema samo kod nas, da ih ima svuda, na ovaj ili onaj način, ali prosto ne znam. Kapiram da negde ne moraju da se snađu za život, ali mislim, ako ti se život svodi na to da vređaš druge ljude koji iznose svoje mišljenje, onda kakav ti je to život? Druga grupa ljudi koju, neću ja kažem prezirem, ali eto koji mi tako gade internet i samo postojanje interneta, jesu jedna grupa twitteraša. Twitter inače kao socijalnu mrežu jako volim, mislim da je jako dobra i mislim da ima jako puno kvalitetnih ljudi, kvalitetnih twitteraša koji tu možeš da nađeš, ali takođe postoje oni koji me toliko užasavaju da prosto ne znam šta da kažem o njima. Ta grupa ljudi, to su oni kojima se život svodi na to da se žale na sve. Da se žale na svoj život, na svoje roditelje, na situaciju u zemlji, na ne znam nija šta sve ne. I konstantno 24 sata, 7 dana u nedelji, 30 dana u mesecu, 365-6 dana u godini, oni se žale i samo se žale. Čemu sve to? Takođe postoje ona grupa koja ima, ona grupa twitteraša koja ima mišljenje o svemu. Dakle, ne postoji neka stvar, bilo da je to vezano za politiku, za zabavu, za ne znam, bilo šta, ne postoji stvar o kojoj oni nemaju mišljenje. I takvi ljudi meni prosto ne mogu stvarno. I počeo sam da otpraćam takve ljude, mislim, kako sam, ja sam jedno vreme bio onako baš aktivan na Twitteru, onda sam malo povukao, pa sam se opet vratio i onda sam počeo takve ljude da otpraćam, jer stvarno ne mogu ljude koji sami sebi privlače negativnu energiju i onda prenose na Twitter, ja ih ne mogu. Dosta mi je ovako. Treća grupa ljudi koju mrzim, ali koju stvarno onako istinski mrzim, jesu oni koji komentarišu sve i svašta na online portalima. Dakle, uđite na bilo koji online portal tipa Blitz ili ne znam koji god, uvek ćete naći nekog ko ima nešto prokomentariše i uvek će to biti onako nešto kao
nadrkan neki stav, mislim, bre, nađi svrhu života, stvarno. Sad neke grupe koje imam dalje, to su dve grupe ljudi, koje su direktno vezani za YouTube, jer ja živim na YouTube-u. Prva grupa ljudi koju mrzim jeste ona grupa koja uđe, pogleda video, dislajkuje ga, ili kaže da mu se ne sviđa, da to prevedem, ali ne napiše u komentarima zašto mu se to ne sviđa. Dakle, ako već si odlučio da, recimo, konkretno u mom slučaju, ako si već odlučio da pogledaš neki moj video i da ti se to nije svidjelo i klikneš na dugme dislike, onda bar u komentaru napiši šta ti se to ne sviđa, jer iz pozitivnih i negativnih komentara ja mogu da izvučem kako neke stvari da radim. Dakle, ako si već odvojio to svoje vrijeme da sedneš i da pogledaš neki video i da ga dislajkuješ na kraju, bar mi napiši u komentaru šta ti to smeta, šta ti se to nije svidjelo, pa da ja znam ako je to stvarno neki onako kvalitetan razlog, da tako kažem, onda bar da znam da menjam to, mislim, šta? Samo sam ušao dislajkove i kao, aha, sad sam faca, nisi, napiši lepo, šta ti se ne sviđa. Druga grupa ljudi koju sam spomenuo, a koja je isto vezana za YouTube, jesu ljudi koji ostavljaju komentare, ali ti komentari nisu ni hejt komentari, nisu ni pozitivni komentari, već neki komentari s kojeg ne možeš da izvučeš ništa. Mislim, oni vuku onako na hejt, ali prosto, ako si već seo da mi napišeš komentar, onda bar mi to objasni šta si hteo time da kažeš. Skoro mi je neko napisao neki komentar, ne mogu sad setiti ni koji video, znam da mi to iznerviralo, jer bukvalno je bio komentar kao nešto, i onda sam stao i gledam, mislim, ne razumem šta si hteo da kažeš tim komentarom. Znači, ako si već, kao što sam rekao za ovaj prethodnu grupu, ako si već odvojio vreme da pogledaš moj video, ili bilo čiji video, i odlučio da ostaviš komentar, da kažeš šta ti se to nešto ne sviđa, onda bar to napiši kako valja, a ne napišeš mi 2-3 reči i onda ja kao treba sad da se mislim, znaš, kako mi bode uvo da se mislim, šta si ti hteo time da kažeš, možda samo ti se obriše komentar i ništa drugo, jer moj kanal ne mogu da reći šta hoću. To bi bilo to, ja sam rekao šta sam imao, izbacio sam svoju negativnu energiju na ljude koje ne volim. Ako vam se ovaj video svidio, ako se slažete sa mnom, obavezno ga lajkujte, pišite mi dole u komentarima, ali lepe neke komentare, u smislu objasnite šta imate, a mi se vidimo vrlo brzo. Ćao!